Mislim da je najbolja varijanta da preskočim uvod, iako ga snimam po 10. put. Rekla bih da je najbezbolnije da krenem odmah na temu videa, a danas ćete gledati potrošene proizvode, negde nastavak na onaj prethodni video koji sam podelila u dva jer je bilo i mnogo proizvoda, ja mnogo pričam, verovatno. Danas ćete gledati proizvode za negu tela, negu lica i negu kuće. Za početak jedna stara nova stvar, u pitanju su kozmetičke maramice, ali hoću da vam pokažem ovu recikliranu varijantu. Ja sam u prethodnih par puta, ne znam već koliko, ali sigurno 5-6, kupovala ovu varijantu i super mi je. I eto, i ta strana ekološka je negde zadovoljena u tom smislu i mi kao potrošači možemo da budemo obazriviji. Ja sam negde i naišla na podatak da se recikliranjem više zagađuje planeta nego samo eto stvaranjem papira, tako da ne znam, moram malo više da istražim tu temu. Svakako su dobre, dopale su mi se podjednako kao i one njihove prethodne. Ovo je Ebelin marka. Jedina stvar kod ovih u ovom pakovanju zelenom je bio miris, nešto što mi je smetalo i nešto što je bilo blago neprijatno, pa sam ja negde iz tog razloga nastavila da kupujem ove reciklirane, da vidim da li je kod svih taj slučaj. Međutim nije, ni kod ovih, ni kod svih sledećih koje sam probala, osim kod ovih, pa eto, ukoliko ste naišli na isto, onda ove zaobiđite, a kupite u nekim drugim pakovanjima, i plus je pakovanje stvarno prelepo. Krenut ću sa proizvodom koji sam spominjala, odnosno dva proizvoda koje sam spominjala do sada. Prvi je Dr. Jart, ovo je Water Drop ili ti emulzija, serum, sve u jednom. Vrlo je lagano i mnogo mi je žao što mi nije prijalo. Ukoliko me pratite, verujem da znate moje utiske. Ukoliko ne, a interesuju vas, eto, viši utisci i zašto mi nije odgovarao, stavit ću vam link u opisu videa kao i za sve proizvode o kojima sam više pričala. Mnogo mi je žao bilo što mi ovaj proizvod ne odgovara, zato što jeste sjajan, dobar je sastav, ima tu neku lepu teksturu, brzo se upija i stvarno imate osjećaj kao da ste naneli onako ogromnu količinu vode. Međutim, najkraće, ono što meni nije odgovaralo jesu oni komedoni. Ne znam zašto reagujem tako, odnosno moje lice, na sve te stvari koje u teoriji treba da odgovaraju mojoj koži, mom tipu. Kod ovog proizvoda je jedina stvar ta koja mi je smetala i on nije jedini koji mi izaziva te vodenaste mitisere. Ukoliko eto imate suvu kožu, ovo je super kao dodatan korak za hidrataciju. Drugi proizvod koji sam spominjala jeste Too Cool for School, ovo je Coconut Milky Mist. Neću previše pričati o njemu zato što sam pričala skoro i bio je u favoritima. Super mi je služio i kupila bih ga sigurno opet ukoliko ga ima u Sephori, a nisam ga viđala. A baš da ga naručam sa nekih sajtova, nije mi se eto toliko dopao da bih ga poručivala. Ukoliko eto naletim na njega, sigurno ću ga kupiti opet. Sledeća stvar je nešto što sam možda spominjala, ali ne skoro, i ovo je nekoliko puta ponovljena kupovina. U pitanju je Veleda, ovo je fluid za masnu mešovitu kožu od Irisa i ovo je nešto što ja volim da koristim u tim nekim prelaznim periodima kada je jesen, proleće, i super mi služi tada i nekako mi bude dovoljan sam za tu svakodnevnu rutinu, odnosno za svakodnevnu hidrataciju. Međutim, posljednji put kada sam ga koristila mi je bio težak, ne znam iz kog razloga, verovatno se i moja koža malo nešto promenila. Svakako odličan proizvod, za 1000 i nešto dinara, često bude na akciji. U cenu stvarno odličan, pritom eto i prirodna kozmetika u pitanju. Ja nekako volim kada brand ima neku posebnu filozofiju i neke posebne stavove i kada sve to i implementira u proizvod. Kao što rekao, ukoliko imate suvu, ovo bi možda bilo super za dan, ima neka super ulja u svom sastavu i eto, meni se generalno sviđa i sigurno ću ga opet kupiti nekad. Sledeći je proizvod od Belifa i ovo je bilo u onom setu kao neko travel pakovanje i super mi je i sigurno ću ga kupiti opet nekad. I ukoliko eto i vi imate želju da probate nešto od njih, taj set je odličan. Iako su mini proizvodi, stvarno može mnogo toga da se isproba i da se stekne utisak o nekom proizvodu, iako je, kao što rekoh, mini pakovanje. Ovo je kao neka esencija vodena i moram da priznam da, iako sa drugim proizvodima nisam imala taj slučaj, u smislu da nisam mogla da steknem utiske, sa ovim jeste to bio slučaj, jer nisam mogla da vidim ni da li mi nešto radi, ni da li ne radi. Svakako ovo nešto nije što će dati, ne znam, bog zna kakvu hidrataciju, nego je više eto tu kao korak dodatni, kao nešto što će
dati tu trenutnu blistavost. Svakako mi je prijalo, vrlo vodenasto, upije se onako za sekundu. Iako nemam ne znam kakve utiske, više mi se dopao nego što nije. Međutim, sljedeći proizvod iz tog seta je bio dovoljan da steknem i tekako utiske o njemu i da mi se dopadne. U pitanju je Belif, ovo je hidratantna krema za područje oko očiju, odnosno Eye Bomb, i ovo je verzija one Aqua Bomb za lice, koju sam također koristila i potrošila među vremenu i bacila i nikada o njoj nisam ni pričala. Ova mi se mnogo dopala, lagana, brzo se upija, opet ostavlja onako hidriran osjećaj, ako tako mogu da kažem, u smislu da osjećate da vam je taj deo vlažniji, imate utisak da stvarno nešto radi, iako je skroz lagana tekstura. Pakovanje je stvarno mini, ali kolika se količina ovog proizvoda koristi, kao što vidite, ja i nisam uspela da iskoristim do kraja. Imam ga sigurno godinu dana, ceo taj set, i ovaj proizvod sam koristila konstantno, uglavnom uveče, nekada i u toku dana. Nisam uspela da potrošim, pa eto, ukoliko vagate, ja bih rekla da taj travel set vredi kupiti samo eto zbog ovog proizvoda. Sljedeći proizvod, koji također nisam spominjala, neću to više govoriti, ali eto, ukoliko me pratite, shvatit ćete da li sam neki proizvod spominjala ili ne. U pitanju je La Roche-Posay, ovo je Toleriane Sensitive Fluid, i ovo mi je bilo super, u smislu da mi nije bilo ništa posebno, niti bolje od one kreme ranije koju sam koristila njihove, Hydran Leger, čini mi se. Kao što rekao, negde tu je u tom rangu ta hidratacija, ovo je predviđeno za masnu mešovitu kožu i baš i takva, daje tu neku osnovnu hidrataciju i nešto što eto koristite svakodnevno. Dve pene nove koje sam probala u posljednje vreme jesu negdje i slične i različite. Prva je Veleda, ovo je za masnu i mešovitu kožu, druga je Lovely i ovo je za osjetljivu kožu. Pena je nešto što bih ja preporučala svakom, bez obzira kakav tip kože da imate. Baš mi se dopala, nežna je, a opet onako lepo radi sve što treba da radi, moja poznata rečenica. Ja sam uživala da je koristim i u jutarnjoj i u večernjoj rutini i onako najkraće ovo je negde moja šoljica čaja što se tiče tih umivalica. Druga je, nekako bih rekla, čista suprotnost od ove prve. Iako je predviđena za masnu i mešovitu kožu, ne bih očekivala eto da je toliko jaka. Ovo inače nisam ja kupila, kupila je Angelija, pa joj nije odgovarala, bila je jaka. Iako ona ima blago mešovitu kožu, ja bih rekla, nisam očekivala da će i meni dati isti efekat, međutim da, i meni je bila jaka. Čak u nekim trenucima mi je izazvala i dehidriranost, počela onako blago koža da se suši, pa sam ja prešla na nešto drugo i na kraju sam je kombinovala sa onako blažim čistačima, koristila je uglavnom uveče. Pa eto, ukoliko imate ekstremno masnu kožu, možda ovo može i da prođe, ili volite eto taj osjećaj jačeg čišćenja. Ja svakako nisam za taj segment, iako imam neke proizvode koji jesu jači, kao evo što sam ovo probala, ali za onako duže i konstantno korišćenje ipak bih je zaobišla. Sljedeće dve stvari su nešto što tek sada kada sam potrošila shvatila da ne mogu bez ove vrste proizvoda. U pitanju je termalna voda, ovo je Uriage i Serocink od La Roche-Posay. Zašto ih stavljam ovako zajedno? Ukoliko ste ikada malo više istraživali ili pratite blogove ili kanale bilo koje vrste koji se bave negom kože, onda ste i verovatno naišli na to da je ova najbolja, i jeste. Ja sam jednom rekla da su sve termalne vode iste i jesu u smislu da daju isti efekat, međutim kada pogledate sastav shvatite da to nije baš tako i na kraju i kada koristite onda shvatite da to nije samo lista i popis sastojaka, nego da stvarno i na delu bude drugačije. Ja sam, čini mi se, probala sve kod nas na tržištu, posebno onih koje se deklarišu kao medicinski brendovi. Ova ima najviše tih minerala i ima više, na primjer, od Serocinka, iako je on, čini mi se, skuplji u ovoj mililitraži i negde možda i bolji marketing je imao i bolju reklamu, međutim, opet na kraju dana ovo je bolja stvar, jer ne samo po sastavu, kao što rekoh, nego i po tom iskustvu i korišćenju. I to možete da primetite
posla noći, s obzirom da ona ima najviše tih minerala i soli. Nekada stvarno osjetite tu slanoću, posebno ako poprskate po ustama. Jedino kada je meni to smetalo jeste kada je koristim nakon dermapena ili nekog agresivnijeg tretmana, a tada hoću onako blago da me peče više nego da umiri kožu, što je opet njena namena. I to se desilo nekoliko puta u početku kada sam počela tek da je koristim, ali opet kada svedem sve, pre bih dala novac za nju nego da kupim za isti ili viši novac nešto blaže, pošto je svakako ne koristim samo kada radim neki tretman, nego volim da je koristim svakodnevno. I kao što rekoh, tek sada kada sam je potrošila i nisam je kupila sigurno jedno mesec, dva, nikako da odem do Srbotrejda i sve čekam da mi zatreba i nešto drugo, pa da odem, da ne idem samo po ovo. Tamo je stvarno najisplatljivija. Ja sam u nekom trenutku ovu od, ja mislim da ima 300 ml, da, kupila za 900 i nešto dinara i tada su bile, čini mi se, 2 u pakovanju, pa je to bilo za 1200, na primjer. Ne sjećam se tačno. U svakom slučaju, sada kada nisam proizvod kupila malo duže, tek tada sam shvatila koliko mi u svakodnevnoj rutini fali takav proizvod i ne samo ono kao navika, nego stvarno osjećam da je potrebna mojoj koži. Mnogo puta mi treba da mi nešto umiri lice, a ništa eto ne uradi to kao ova stvar. Ovo nije baš za negu lica, ali obzirom da sam u posljednjem videu pričala o vosku za depilaciju, hoću da vam spomenem sada i onaj koji sam i tada spominjala, ali nisam ga pokazala, što je moja greška. U pitanju je Univax vosak, koji sam nekoliko puta spominjala na kanalu, ga zapravo nikad, ja mislim, nisam pokazala kako izgleda, pa hoću samo da vam dam jednu napomenu. On je sada potrošen i ukoliko mislite da se nešto dešava sa vašim veštinama ili da se ne znam šta drugo desilo, pa ne uspevate da odradite posao, da znate kada pređete već polovinu, ja sam prešla mislim više od polovine, vosak tada hoće brže da se greje i brže da se hladi, pa treba da budete brži i da se prilagodite toj situaciji. I ja ga uglavnom bacam kada dođem do ovde, jer mi onako sve teže bude da radim sa njim. Naravno da sam kupila već sledeći i da imam još jedan u zalihama, pa eto da vam pokažem i kako izgleda kada se tek kupi. Imate 2 špatulice, ja jednu koristim dok zagrevam vosak, da mešam i šta god već treba da radim. I evo ga, nov vosak koji još nisam upotrebila i dalje tvrdim da je ovo najbolja stvar na tržištu za depilaciju na usne. Prelazim samo na higijenu, htela sam da kažem usana, ali nisu usne nego usta u pitanju. Ja sam izbacila ovaj deo, zapravo nisam nikada imala u planu da ubacujem paste i slične stvari, pa ste me vi kritikovali kako nikada ne pričam o tim stvarima i onda sam ja u jednom videu pokazala ne znam koliko paste, ili preko 15 na primjer. Sada samo hoću da vam spomenem jednu koja mislim da mi se nakon svih isprobanih tog tipa najviše sviđa. U pitanju je Splat i ja sam ih nekoliko puta pokazivala na kanalu u ovakvim videima. Međutim, ova Biokalcijum je nešto što mi se mnogo sviđa i mislim da je jedna od omiljenih iz te ponude i posebno mi se sviđa ovo mini pakovanje, pa eto ako putujete da znate da ne morate da odustajete od dobrih pasti, da ih ima i u mini pakovanju. I još jedna stvar, vratila sam se Curaprox četkicama i pokazujem ih ne zato što su nešto novo, već da dam jedan mali podsjetnik da ih menjate, da se ne zaboravite pa da ih koristite ne znam nija koliko. Neko optimalno vreme je stvarno 2 meseca, nakon toga se iskrive koje god da su marke i koliko god da koštaju. Bez obzira na to, svakako nije ni higijenski da ih koristite preko ne znam nija koliko meseci. Eto, samo sam to htela da kažem. Prelazim na negu tela i o ovome nisam planirala da vam pričam, međutim na Instagramu sam pokazala ovaj proizvod i stalno stižu pitanja da li radi i kakvi su efekti, pa iz tog razloga samo želim da danas kažem koju reč o njemu. Dakle, ovo je anticelulit gel, Thiomukaze ja bih rekla, proizvodnja je Hemofarm. Prvo iznenađenje jeste što sam ja uopšte kupila ovaj proizvod, zato što ja ne verujem u ovakve stvari i stvarno ne smatram da će jedan proizvod rešiti celulit. Verujem u to da kada se udruže mnoge stvari da stvarno može da se poboljša stanje. Međutim, naišla sam na dobru recenziju, pisala sam o svemu tome na Instagramu i onda sam htela da probam nešto novo i htela sam da se upoznam sa takvom vrstom proizvoda, prosto da vidim da li stvarno nešto može da uradi.
Nisam želela da pričam o ovome zato što i sam proizvođač kaže da je potrebno da se potroše 2 bočice da bi se videli neki rezultati. Ja sam potrošila jednu i zato eto ne mogu da budem licemerna da kažem da ovo nikako nije dobar proizvod ili da je sjajan, jer ja nisam odradila onako eto kako oni predviđaju, ali nakon jedne bočice mogu da kažem da je ovo nešto što me zaintrigiralo i sigurno ću kupiti opet, ako ne na leto, eto na proleće da se spremam malo ranije, da koristim intenzivnije i da koristim onako kako oni nalažu. Ja sam proizvod koristila jednom dnevno uz tu neku blagu masažu. U pucu treba da se koristi 2 puta dnevno, ali meni je nekako to bilo preterano. Nakon ove potrošene bočice, moji utisci su da nešto stvarno radi. Naravno da celulit nije nestao, i možda ga čak nije ni ublažio, ne znam, ali je nekako koža bila drugačija, mekša, lepša i kao da stvarno ima, eto, afinitete da reši celulit. Svakako, ukoliko imate, eto, ozbiljnije probleme, možda je dobro da obratite pažnju na ovo. Ja sam ga kupila na nekom sniženju, znam da mu je cena jača, ali eto, kada je snižen možete ga naći za 1000 dinara otprilike. Bočica onako nije ni mala, ne znam koliko mililitara, 200 mililitara ima. Treba da se koristi 5 mililitara za jednu nogu, ja sam tako negde otprilike i koristila i eto, najkraće, sigurno ću kupiti opet, zašto, ne znam. Sljedeći jeste nešto u čemu sam posebno uživala, u pitanju je Olive Oil čarobno suvo ulje. Kupila sam prvo njega da vidim razliku između njega i Nuxa i još nisam kupila Nux sa šljokicama, kupila sam obično. Pa eto, kad isprobam i njega ću vam reći koju da li vredi uložiti u skuplju ili u ovu jeftiniju varijantu. Svakako dobra stvar za leto, super je ulje, negdje i miris čak podsjeća na to Nux. Ja sam pričala i u videu kada sam kupila ovaj proizvod da ne volim te stvari kada se nešto do detalja iskopira, i bočica, i miris, i cela filozofija. Sljedeći proizvod je nešto što je najbolja mirišljava mazalica za telo ikada, sa najgorim pakovanjem ikada. U pitanju je Victoria's Secret, ovo je Love Spell miris. Najlepša mazalica zato što čak ne daje ni lošu hidrataciju, super je eto tako za letnje dane. Naravno da od ovoga ne očekujete bog zna šta po tom pitanju, ali što se tiče mirisa, ovo je najbolja stvar zato što kada namažete ovo jednom, na primjer, i učete pidžamu, na primjer, ta pidžama će mirisati do sljedećeg pranja i meni je to stvarno fantastično, posebno leti, eto kada ne volim neke parfeme i svakojake stvari tog tipa, ovo je super. Sigurno ću kupiti opet, ne znam šta radim sa ovim, sigurno ću kupiti opet možda neki drugi miris, eto da isprobam, ali definitivno stvar u kojoj sam ja posebno uživala svaki put kada sam je koristila. Najgore pakovanje jeste zato što jedva iskoristite proizvod do kraja. Ja sam na kraju morala da tražim pomoć pri istiskivanju, iako imam jake ove šake. Čak se i rimuje. Proizvod izlazi na ovom poklopcu ovde i stvarno je nepraktično. Eto, voljela bih da u nekom trenutku imaju i bolje pakovanje, s obzirom da je i cena viša. Mislim da su negde oko 12 evra. Ja sam ih kupovala preko, mislim da ih i nema kod nas osim nekih profila. Sljedeći je Vandini gel za tuširanje od vanile i s obzirom da je vanila, ja vanilu u svakom obliku mogu da jedem, pijem, mažem, mirišem, nebitno, čak i onu najgoru sintetičku. Međutim, ovo mi se nešto nije dopalo. Imam i losion za telo koji sam namazala jednom i odustala od njega, prosledit ću ga. I ovo mi se nešto nije dopalo, eto, s obzirom da je vanila, nekako sam više razočarana nego što mi se dopalo. Sljedeći gel za tuširanje je od Balea i ovo je, ja mislim, najlepši njihov miris koji sam ja probala. U pitanju je buttermilk i lemon, ili ti limun i puter mleko. Super je, ja sam letos uživala u ovome i nekako mi je po mirisu više za te toplije dane. Naravno možete ga koristiti kad god, ali ja volim eto tako da raspoređujem proizvode i po mirisu. Kao što rekoh, jedan od lepših, ako ne i najlepši koji sam probala, Balein, i sigurno ću kupiti opet. Još jedan gel koji je mene oduševio i o kom ne želim previše da vam pričam jeste Palmolive Coffee Love i to je jedan od proizvoda koji me oduševio kada je izašao. Prosto me oduševila i ideja i miris i uživala sam u ovom proizvodu i sigurno ću kupiti još 1000 bočica nakon ove. Uživala sam stvarno koristeći ga. Nekako mi probudi sva čula, neću previše to da pričam jer sam i na Instagramu pričala o njemu, a i u nekom haul videu.
I proizvod koji je također bio u favoritima, u pitanju je Afrodita, ovo je Ginger Lemon, ne znam šta mi je bilo sa limunom u prethodnom periodu, ovo je super stvar za leto, osvežavajuća, brzo se upija, lagana, opet super hidratacija, miris je neki, podsjeća me na neki muški parfem, dezodorans, ne znam, ali je toliko lep i umirujući, osvežavajući. Lakovi za nokte koje sam potrošila, a koji su mi jedni od omiljenih, čak imam 4 od Golden Rose-a. Prva dva su iz Color Expert kolekcije, ovo je broj 10 i broj 98. Jedna od lepših nude nijansi koje sam ja imala, koristila i volela, pa eto, ukoliko ste u potrazi za nečim novim, obavezno pogledajte ovu kolekciju, ne samo zbog boje, već su i lakovi kao lakovi stvarno sjajni. Još jedan koji je onako blagi novitet bio u mojoj kolekciji, u pitanju je Ice Color kolekcija i ovo je broj 107, također divna nijansa i super su mi ovi mini lakići za putovanja, a sa druge strane ih onako stvarno i iskoristite, ne bacate eto pola proizvoda. I još jedan od Golden Rose-a koji je jedan od mojih onako većih favorita, u pitanju je broj 05, ovo je ovu kolekcija. Sljedeća stvar, također od Golden Rose-a, jeste nešto što morate da imate ukoliko volite mat nokte. Ovo je odlična stvar i stvarno mi iznenađuje da je za tu cenu toliko dobar proizvod. Prvo, ne utiču uopšte na lak u smislu da smanji trajnost, ne razmrljavi ga, pritom i traje kao kada nosite top coat, jedino što treba malo duže da se osuši, a mat nokti postaju onako mat bukvalno nakon 3 sekunde. Odlična stvar i eto, sada sam se podsjetila da treba da odem da kupim. Još jedna stvar koja mi se sviđa jeste što stvarno iskoristite većinu proizvoda, minimalno ostane pri dnu. Odličan je, ja posebno volim mat nokte zimi. I dva laka koji su moji večni favoriti. Prvi je verovatno ne iznenađuje i ovo ptice na grani znaju. U pitanju je Flormar lak koji ja ne znam po koji put kupujem i koliko bočica sam već potrošila. Ovo je 456 ukoliko do sada eto niste ispratili. Imam ga i danas na noktima i definitivno jedna od lepših nude nijansi koju sam ja ikada probala. Jedina stvar koja mi smeta jeste četkica, ali kao što sam i već rekla, za tu cenu stvarno ne mogu da zameram ništa. Drugi, jedan od omiljenijih lakova jeste Essie u nijansi Blanc ili ti beli kreč lak. Ovo je stvarno jedan od mojih omiljenih i nešto što ja volim uvek da imam. Već sam kupila novi. Mislim da mi je najviše zbog njega žao što ovog brenda više nema kod nas. Prelazim na proizvode za negu kuće. Prva stvar je nešto što sam ja kupila da isprobam kvalitet i da li može da bude zamena onih maramica iz DM-a. Ovo su, ja mislim da je ovo V5 marka iz Lidla. I nešto su i prilično povoljne i mogu da vam kažem da stvarno rade dobro. Rade podjednako dobro kao i one plave isto iz DM-a koje su također predviđene za sve te površine keramičke. Ja mislim ove su kao multimaramice, odnosno za sve živo. Ja sam ih uglavnom koristila za kuhinju. Jedino što je gore od tih iz DM-a jeste miris. Dosta je onako, ne parfemski, nego miris koji onako malo davi. Ali eto, ukoliko želite neku povoljnu varijantu, ovo je super. I sljedeća stvar, ok, sad sam zaključila da sam imala neku obsesiju sa limunom u posljednje vreme i to ne bih znala da ne snimam za YouTube. Eto jedna povoljnost. Stvar koju sam, ja mislim, spominjala nekoliko puta, u pitanju je Balea tečni sapun. Ovo je limun i džumbir. Nije možda najisplativija stvar da se kupuje u ovim refilima, ali meni se toliko dopao da sam ga eto kupovala. Ne znam da li ima u većem pakovanju, mislim da nema koliko sam ja ispratila. Ima u onim njihovim bočicama. Super mi je, super i efekat u smislu da ne isušuje ruke, lep je onako nežan miris, ostaje blago na rukama. Stvarno mi se ovo baš dopalo i eto nisam znala da je limun bio zvezda mog života u posljednje vreme. Druga stvar jesu Profissimo zip kese i pokazujem vam ih, ukoliko ih do sada niste probale, da ih obavezno probate, zato što ja svaki put kada ih potrošim tek tada shvatim koliko sam ovisna od ovoga. Bukvalno mi koriste za sve živo, za pakovanje, od namirnica, kozmetike, šminke, za frižider, zamrzivač, stvarno odlična stvar. Imaju jel taj zip pa vam drži svježinu ukoliko stavite neku namirnicu. Ja često kada mi ostane neka voćka, na primjer limun ili ne znam ja šta, volim da stavim ovdje i da samo zatvorim zip kesom. Ne morate eto da koristite
razne posude za to. I sljedeću stvar vam pokazujem zato što me često pitate na Instagramu za ovo. U pitanju su Denkmit maramice. Ovo su maramice za pranje obojenog veša, odnosno veša u boji. I često me na Instagramu pitate da li ovo stvarno radi. I fascinantno mi je da kada vam o nečemu pričam, nebitno da li ovdje ili na Instagramu, kao da ne shvatate ozbiljno to što se priča javno, verovatno od bojazni da je plaćeno ili ne znam ja šta, i onda u inboxu volite da pitate da li stvarno to što se priča i na storiju ili u postu, pa eto da spomenem da gde god, šta god pričala, da pričam stvarno i iskreno. U svakom slučaju ovo stvarno radi. Jednom sam oprala veš bez ovih maramica jer nisam imala u tom trenutku i prala sam crni veš gde je jedan šorc imao belu trakicu i ja sam svaki put, kada sam prala te stvari, koristila ovo i nikada se ništa nije desilo. Međutim, tada se ta trakica onako blago obojila. I ne samo eto iz tog primjera, nego generalno svaki put kada sam ih koristila sam primetila da ovo stvarno ima smisla, jel? Imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 omekšivača. Ne znam kako ću da ih razvrstam, da li da pričam o svakom. Ali ajde, krenut ćemo od onoga što sam već spomenjala i onoga što mi je omiljeno. Prvo jeste Lenor Gold Orchid, ovo je moj najomiljeniji omekšivač. Od svih tih parfemskih koji sam probala, ovo je definitivno nešto što sam kupila ne znam nija koliko puta i nešto čemu se uvek vratim i nekako sam navikla da nam veš miriše na ovo. Stvarno sam oduševljena njim. Drugi je Silan, ovo je Sensitive i ovo je jedan od mojih omiljenih bebećih. Sljedeći koji sam također koristila jeste Silan, ovo je Supreme Passion miris. Ovo je lep miris i sigurno da mi se dopao s obzirom da sam ga kupila i drugi put. Nije sad nešto wow, ali jeste lep. Ne znam da ga objasnim, ali svakako parfemski i ima nešto to slatkasto kao ovaj Golden Orchid. Još jedan iz te kolekcije, a ovo je miris Elegance. Ovaj ne znam da li mi se dopao, ne sjećam se. Svakako blaži od ovog prethodnog koji sam pokazala. Ima više nešto buterasto i lep je. Eto, sigurno ću kupiti još nekad da probam. Najjače mi je ovo što se sada u trenutku podsjećam kakav mi je koji bio. Ovaj mislim da mi se nije nešto pretjerano dopao. Ovog se baš ne sjećam, da ne čitam ceo naziv, u svakom slučaju Flower neki. Ovo je dosta citrusno, ali lepo. Ne sjećam se eto uopšte ovog. Neću da pričam napamet jer ne znam kakav je bio na vešu. Ali mi se ovako iz bočice sviđa, što vam verovatno ništa ne znači jer i vi iz bočice možete da pomirišete. Ali eto, sigurno ću i njega kupiti u nekom trenutku. Ovaj jeste nešto što mi se dopalo i nešto što sam probala prvi put. I super mi je bilo da malo osvježim sve ove na koje sam navikla. Inače je miris Soft Green Dual omekšivač. Ima i nešto cvetno i osvežavajuće i sjećam se da mi je od ovog veš lepo mirisao i sigurno ću eto i njega u nekom trenutku kupiti opet, iako volim da isprobavam svašta nešto novo. Ovo nikako ne preporučujem. Ovo je omekšivač iz Lidla. Ne znam koja je ovo marka, ali mislim da je ovo jedina koja postoji kod njih. Probala sam samo zato što me zanimalo da li nešto radi, s obzirom da je cena izuzetno niska. Ja se ne sjećam koliko ovo koštalo, ali mislim da je ispod 200 dinara. Bočica lepo miriše, nežno i blago, međutim na vešu ovo se ne osjeća ni malo. Bukvalno kao da ste sipali vodu. Tako da to eto preskočite. Druga stvar jeste tečni sapun koji sam trebala da pokažem malo pre kada sam pokazivala tečni sapun. Ovo je Care marka koju imate u Tempu i Maxiju. I ovo je tečni sapun koji sam ja kupila zbog onog od meda i mleka koji mi se mnogo dopao. I kupila sam ovu svežinu mora, inače plave boje. Dopao mi se ne kao onaj od meda i mleka, ali je lep miris i super radi svoj posao. Imam još dva proizvoda i završavam, obećavam. Ovo je nešto što ste viđali i ranije, ali hoću da spomenem zato što sam probavala neke usput nove ove praškove za veš, tečne. I opet sam se vratila ovom i nekako ga iznova i iznova kupujem i kupila sam opet isti. U pitanju je Persil. Ovo je Power Gel Deep Clean. Imate kao family pack i još jedno što je ista stvar, ista i cena na kraju krajeva bude. Gledajte samo od koliko je litara, ovo je od 5 i kada bude sniženje bude oko 1200 dinara, što je izuzetno povoljno, a prilično dugo traje. Meni
ovi tečni traju duže od praškastih i bolje mi peru i više mi se sviđaju i kako veše izgleda i sve. Pričala sam eto i o tome. Ukoliko niste probali ovaj do sad, probajte. Nije jak kao Lenor, na primjer, ili Ariel, ali dovoljno dobro očisti ono što svakodnevno uprljate. I jedan koji spomenuh malo pre, da je moj omiljeni od te Sensitive grupe. U pitanju je Cocolino i spominjem ga, iako sam ga spominjala, zato što sam prvi put kupila ovu veliku varijantu od 4 litra. I devojka jedna mi je na Instagramu pisala da je primetila da joj ovaj slabije miriše od onih u manjim pakovanjima. Ja sam sada opet kupila manje pakovanje da isprobam i definitivno mogu da kažem da je bila u pravu. Ovo slabije miriše od tih u manjem pakovanju, što mi je negdje i logično, iako je ovo kao isplatljivije, jer za manje novca dobijate veću količinu. Opet negdje se svodi na isto, jer kod onih malih dobijete intenzivniji miris, ali svakako miris prelep. Jedan od najlepših koje sam ja probala od tih bebećih, toliko ne znam, toliko prijatan, toliko nežan, a opet nekako i intenzivan. Primetila sam da kada perem neke majice, da stvarno dugo ostanu mirišljave i kada se obuku nakon ne znam koliko, one i dalje mirišu. Ja uglavnom ove Sensitive koristim za posteljine, iako je verovatno ista stvar i isti sastav. Opet ne volim ove teški parfemske da koristim za te stvari, posteljine, donji veš, za peškire. Toliko, borila sam se sa ovom prehladom koju ne znam da li sam spomenula na početku. Brzo se umaram, nestaje mi dah, zapušten mi je nos, iako to nije tema videa, eto na kraju moram da spomenem ukoliko ste ostali do kraja. U svakom slučaju, nadam se da ste uživali u videu, da ste eto čule nešto novo, da ste vidjeli neki novi proizvod koji će vam olakšati kupovinu, negu lica, kuće, čega god. Toliko od mene za ovaj video, budite mi dobro do sljedećeg. Ćao! Blago meni što se ovoga setim uvek kada odjavim video. Zaboravila sam da vas podsjetim i da vas pozovem na akciju Čepom do osmeha. Da skupljate čepove, ja sam već sada napunila ogromnu kesu i eto radujem se da ovim malim stvarima doprinesem nekome kome je to značajno. Sada definitivno ćao!